Dobrodošli u novi Senzale Insight, prvi posle ljetnje pauze. Ja sam Rade Rakočević, a danas imam stvarno jednog specijalnog gosta, mog velikog prijatelja i poznatog iz više aspekata, a ja ću da predstavim jedan koji možda nije toliko poznat. Sa nama je Dejan Milojević. Dejane, dobrodošao. Drago mi je da te vidim. Hvala, Rade, bolje te našao i baš se onako radujem jednoj priči koja neće biti o košarci previše. Ali moramo da budemo malo i o košarci. Mislim, ja nekad ljudi... da ne, ali bi je super da ne priča samo o košarci. Tako je. Mislim, tebe ljudi naravno poznaju prvo kao fantastičnog košarkaša. Mislim da svako ko voli košarku u Srbiji zna i tvoje utakmice i energiju u Partizanu i reprezentaciji. Prije svega to je nešto što je onako neponovljivo, pa onda kao košarkaški trener, znači kakav si trag ostavio u Megi i evo sada, znači kao NBA šampion u svojoj prvoj godini, kao dio trenerske ekipe Golden State Warriorsa, stvarno jedna fantastična karijera, znači čestitam ti prvo na tome, na tituli NBA šampiona. Hvala i sad onako stvarno bez lažne skromnosti kad se okrenem za sebe, ima šta da se vidi i verujte da sam i prebacio neke snove kao klinac koji sam imao. Nisam ni sanjao sve ovo što sam napravio, a verujem da je onako to prvenstveno zbog toga što sam gledam da dam sve od sebe šta god da radim, to nevezano samo za sport, nego u svemu u životu i onda gde me to odvede. Tako da daleko me odvalo. Daleko, stvarno. I što kaže, tvoj posvećenost, energija koju daješ, pa kad kreneš u nešto da ideš, daješ 100%. To sam se uvjerio na više primjera. Kad te nešto zainteresuje, a košarka je naravno tvoja ljubav i evo dobio si i priliku, što kažu, zasluženo da se okušaš na najvišoj sceni. I mislim da je taj tvoj ovako primjer i uspjeh u stvari kao i igrača koje si ti napravio, koji su, znači naravno Nikola Jokić i ostali, koji su nekako slijedeći tvoj pristup u stvari i ostvarili to sve što su ostvarili. Tako da ti si stvarno onako inspiracija za sve koji ne samo sport prate, nego i eto, gledaju neki put da slijede. Hvala. Ja sam pokušavao i u radu sa igračima i u odnosima, znaš me, Rade, drugari smo dugo godina, da dajem sve od sebe. Znači, kažem sve od sebe, to ne mislim samo ljudi kad kažeš sve od sebe, misle onako na jedan fizički rad. Ja mislim da odnosi između ljudi se grade godinama, lako se pokidaju, a teško se grade i čitav život svoj gradim, odnose sa ljudima onako, ono, moto mi je tretira ljude kako želiš da oni tretiraju tebe i nezavisno od toga koliko su uspešni, šta rade, ja sve ljude u životu tretiram isto, a što je isto, znači najbolji mogući način. I nekako kad spojiš to uz posao, dobiješ uspeh, bar je tako u mom slučaju bilo. I u poslovima koje imam, i u košarci, i u prijateljstvu, odnosima sa ljudima, taj odnos me mnogo mi je dao. Da, vidi, to se vidi što kažu iz tvoje osobe i tvoj karakter i kakav si. I onako prosto, kažem, jedan simbol kako treba da to funkcioniše i da ako želi da ostvari, eto, najluđe snove, što bi ti rekao. Ali isto si rekao, i to je nešto što je meni posebno interesantno, a znam da ljude potpuno zbune, ti si jedan fantastičan investitor, znači ti si čovjek koji je toliko sjajan i mi smo se tako i prvi put i upoznali kad si igrao u Valenciji, preko preporuke prijatelja došao si da gledaš, da vidiš kako može da se trguje na Beogradskoj berzi, znam, bilo je 2007. onako u osvit one financijske krize, je tako, ili 6. ili 7. je bilo. To su bili moji početci rade i bilo je ranije. Znači, ja sam uhvatio, ti si sada zaboravio, to je bila 2004. kad sam bio u Partizanu, se upoznali tako. Dobro. Ja sam uhvatio rast berze u Srbiji, ali za razliku od mnogih, sam htio kako to izgleda i izašao na vreme. Ljudi, to priznajem, izašao si, a ja sam ostao na Beogradskoj berzi, znači istina, to je meni bitno. Nemoj, neki još je radilo ovo, ono, neko rade, nema ovo smisla, meni nikako, tako da ne, sjajno, vidi, to da si tako procijenio u trenutku, to je... I evo da objasnim zašto, znači, ajde, kad već pričamo o investiranju, zašto sam ja došao od toga. Ja sam u stvari vidio u tom trenutku, jer... kad nešto radim, ako sam krenuo da investiram, nikad nisam bio tip koji će kaže, Rade, evo ti pare, mene ne zanima šta se dešava, nego sam krenuo da analiziram, da vidim zašto bi investirao u nešto. I onda sam, kad sam krenuo da analiziram srpske kompanije koje rastu,
stvari sam shvatio da samo rastu one koji će biti privatizovane i na neke špekulacije, neke tračeve da će neko biti otkupljen od nekoga. U principu cela berza je rasla samo na osnovu privatizacije, koja će firma biti privatizovana, a ne na osnovu toga koliko para zarađuje i kako je poslovanje. I ja kad sam to video, jednostavno, inostrana berza mi je od prvog momenta bila mnogo, mnogo privlačnija, zato što ima naravno spekulacija svugde, ali gro berze inostrane je na osnovu rezultata koje postoje. Yes. I tačno, i to je, kažemo, tog perioda kad si ti stvarno sjajno predvidio da je sve to u stvari naduvano previše i sve, i evo sada nekako opet smo obojica već isto godinama, već ono 15-20 godina trgujemo na tim svjetskim berzama i volimo uvijek da razmjenjujemo i informacije, iskustva, i ja volim onako, tako je. Ja volim da vidim tvoj portfolio. I često onako me izređeš za moj portfolio, kažeš da je pežoljerski totalno, i ja se ponosim time, jer baš evo pričam o tome. Suština je šta su vam ciljevi u investiranju. I ja apsolutno razumem tebe i razumem tvoju potrebu da napraviš neki bingo i da to bude stvar o kojoj možeš da pričaš, zato što tebe to čini srećnjima. Ja sam konzervativac, ja sam onaj tip, daj da lova ne gubi vrednosti, ako može malo se uvećava, ja sam time zadovoljan i uvijek sam tako investirao. Ne, ali ne samo to, nego to je ono što smo i uvijek i razgovarali i što ljude, znači, ti pored posla kojim se baviš, znači, bio si trener, vodio ozbiljne ekipe i sve to, ti si nalazio vremena... Još uvijek sam trener. Tako je, bio si glavni trener, sam htio reći, ali... Šalim se. Da. I dobro, sve uspješniji i uspješniji, što zahtjeva sve više vremena, ti dalje nalaziš u sebe da vremena da pratiš i berzu, i na jednom od predavanja koje smo držali, pitao te neko koliko vremena provodite, i otprilike malo si ih iznenadio, ali si dao i objašnjenje zašto je tako. Pa evo, koliko vremena ti dnevno, ili ajde kad podijeliš nedeljno, provediš gledajući berzu, analizirajući, investirajući? Pa sad dva dnevno. Ne mogu sad kažem da je samo berza, nego za neka moja interesovanja koja... Ili si dao, što kažeš, globalne data. Tako je, da. Zato što ustanem ranije pre svih, dok mi još porodica spava, ja volim onako jedan mir i tišinu u tom momentu. Znači, vrlo rano se budim, 5:30, 6:00, oni ustaju malo ranije, i on šolja čaja velika i lagano krećem da analiziram razne vesti iz raznih oblasti. Naravno, berza je jedno od tih i volim da sam informisan. Naravno, širok je pojam kad kažete berza vas zanima. U principu, znam koje me kompanije zanimaju. Kad sam bio noviji u investiranju, jurio sam više neke kompanije u razvoju, da pratim neke IPO kompanija, da vidim da li mogu neku kompaniju da kupim rano, u ranoj fazi, a sada gledam drugačije. Znači, sada moje interesovanje, znači, za velike kompanije, za poslove koje su tu, i onda da gledam, da pratim šta se dešava u tom svetu. Ono što znam da je upravo što kažeš od tih sad dva vremena koje posvetiš, u stvari to je neki način, prozor u vrijeme u koje živimo, šta se dešava, koji su trendovi. Ja volim da kažem da investiranje na berzama na neki način stvar opšte kulture, upravo zato što, i sam si rekao, ti ne čitaš vijesti koje su neminovno vezane za akcije koje imaš, nego upravo kad otvoriš neki od portala. Koje portale pratiš? Ako berze tiče, Seeking Alpha mi je glavni izvor informacija, gde je super što možete da personalizujete šta vas zanima. Znači, na Seeking Alpha bukvalno, ako vas zanima IPO kao mene nekada ima, ako vas zanimaju, znači, ne znam, akcije koje daju dividende, ne znam, growth stocks, šta god vas zanima, ETF-ovi, ima informacija dovoljno, personalizujete šta vas zanima i kakve vesti, i onda na osnovu toga vam stižu i obaveštenja, a i vaš dashboard je personalizovan. Tako da, super mi je Seeking Alpha, još sam pretplatnika, mislim, Investinga, i oni su slični, imaju malo drugačiji pogled na neke stvari, zato i volim da upoređujem stvari, a imam i informacije iz Chase banke, to je moja banka pre koje investiram u Americi,
i onda imam informacije od njih, oni stalno šalju svojim klijentima neke njihove insajte. Tako da sa tri strane se investira, opet ti često nađeš na internetu neke informacije, dođeš na njih totalno slučajno, kada se povezani linkovi pojave, pa vidiš da li ti je interesantno, da li nije. Ali ovo, Seeking Alpha mi je i Investing i Chase su mi tri osnovne sredstva informisanja. Odlično. To je dobar savjet i upravo što kaže, jeste ideja da oni koji slušaju da im uputimo kako da se snađu u moru tih informacija koje imaju. A već dugo investiraš, kako na neki način gradiš portfolio? Rekao si da je konzervativan penzionerski fond učitelja iz Teksasa. Ja znam, ali ajde, objasni kako sad otprilike izgleda tvoj portfolio. Pa, pola akcija, pola portfolio su mi growth stocks. A opet growth stocks koji su podeljene, nisu mi sve growth. Znači, ja sam podelio po sektorima koji mene zanimaju i koje mislim da će tu biti i narednih, ne znam, 30 godina. Znači, iako, na primjer, sad, evo, budem konkretan, iako je sad nafta skočila dosta i sigurno za naših života nafta će biti tu, teško da će se zameniti nafta, jednostavno nije moguće, ali ja nemam energy stocks, nemam Exxon, nemam Chevron, nemam. Jednostavno mislim da je to posao koji će se manje i više ugasiti. Pri tom ja znam da će i te kompanije se prebaciti, pa ne znam, ako bude izvor energije struja, da će one biti te koje će... Ali ta tranzicija, verujem da će naštetiti jednostavno njihovom rastu i ne znam, kažem, možda grešim, ali izbjegavam takve stvari. Volim da gledam dugoročno i pogotovo opet imam dva portfolija. Znači imam portfolio da ja to zovem kao retirement portfolio, znači za penziju, gde mi je portfolio taj. O njemu sada pričamo. A imam i portfolio akcija koje trenutno trgujem kad vidim neke kompanije koje su po mom ukusu jeftine. I onda pokušavam da zaradim nekom trgovinom na njima. Znači, ovaj portfolio o kojem pričamo, taj penzionerski. Znači, to je portfolio koji ne diram, ne koristim ga za neki trading, da sad kažem, trgujem ne znam koliko sa njim, i to je sastavljeno skroz od ETF-ova. Znači, tu nemam single akcije, imam ETF-ove, znači šta je ETF za ljude koje ne znaju, je exchange traded fond, znači u principu umjesto da kupiš 100 akcija pomalo, ti kupiš jednu akciju fonda koja sadrži sve te kompanije koje želiš. I sada ja imate hiljade ETF-ova i gledate šta hoćete da postignete sa njima. Najpopularniji su ETF-ovi koji prate, ne znam, S&P 500, Vanguardov ETF, mi se zove VOO, znači VOO, on je jedan od najpopularnijih i mislim da BlackRock iShares ima ETF, sad stane, mislim da se zove IVV, ili tako nešto. Ta dva fonda imaju po 300-400 milijardi dolara u njima, prošli put je bilo. I tehnološki fond QQQ koji ima Invesco, on je jedan od najpopularnijih na svetu. Pričamo sad o ETF-ovima, oni prate određene sektore. S&P 500 prati 500 kompanija, najveće kompanije u Americi. I ja nisam investirao njih. Ja sam pomislio da ima. Znači, dobro se zašto. Zato što, primjer, S&P 500 prati 500 kompanija koje su najveće. Znači, tu su razni sektori. Ja sam moj portfolio podelio po sektorima. Znači, imam sad sektor healthcare. I sada, to je fond koji se zove, ja mislim, ticker je AXJ, i on prati najveće svetske farmaceutske kompanije. Znači, on je sastavljen od Johnson & Johnsona, ne znam, imate koliko hoćeš, Merka, Pfizera, i u principu kad kupite jednu akciju fonda, kao da ste kupili delić od svake od tih farmaceutskih kompanija. I mnogo je manji rizik, tako, jer ako neka kompanija je u problemu... Ili objavi loš rezultat, kvartalni ili nešto. Znači, ona je samo delić tog portfolija. Naravno, taj fond i manje skače, jer ako, ne znam, Pfizer sada nađe vakcinu protiv COVID-a kao što je našao, on skoči sa 30 dolara na 50.
a fond neće toliko da skoči, ali opet dugoročno, taj fond će sigurno biti u plusu. Kad pogledate long term, taj fond, on je skočio, ne znam, u posljednjih 10 godina, mislim da je nešto 180%, tako nešto, znači više od 10% godišnje. Tako da diversifikujete portfolio time, rizik, znači kao kad kupite jednu akciju fonda, kao da ste kupili svih 100 kompanija pomalo. Stvari ima, mislim da ima 100 i nešto ima kompanija u tom ETF. Onda sledeći je ETF Consumer Staples, znači to isto mislim da je posao, znači ako gledamo sad farmaceutske kompanije, ličan, da, naravno, dobijas, znači farmaceutske, znači lekove će uvek prodavati, farmaceutske kompanije će biti tu long term, šta god da se desi, taj posao je siguran, tu sam uložio, znači deo. Znači, onda Consumer Staples, mislim da se ticker fonda zove KXI. Da, čije? Sve je ovo BlackRockovo, što bi se pričalo. iShares. iShares je kompanija koja je sestrinska BlackRocka, to je njihov. KXI je fond koji prati Consumer Staples. Šta to znači? To je ovo Procter & Gamble, Coca-Cola, Pepsi. Znači, to su recession proof kompanije gde, ne znam, šta god da se dešava, one rat, nerat, kriza, ne kriza, njihov posao je prilično stabilan. I da, naravno, ne rastu kao neki growth, ali ovaj, i dalje one dugoročno rastu. Da, to je ključno, da, sam izvinim, neki nastavit ćeš. Baš si, sjajno si podijelio, znači imaš portfolio koji ne direš. I to je ono što jeste suština, znači da su to, kupio si i da ne bi sad razmišljao da li Pepsi ili Coca-Cola, našao si sebi nešto što je sjajno i obično jeste preporuka onima koji počinju da investiraju da u stvari tako sebi malo kupe vremena da se naviknu na takav neki fond. Evo, znači, nastavi. Ja bi svima, ako pričamo o long term portfoliju, svima preporučuje ETF-ove, stvarno, zato što je mnogo manji rizik, a dobit je onakva, po mom mišljenju, kakva treba da bude. Vi kad uvatite prosek svih tih ETF-ova, to je negde 10% godišnje rasta, što je više od inflacije, znači sačuvali ste pare koje ste uložili, ako gledamo dugoročno, i plus ste nešto malo zaradili. Taj pristup nema mnogo ljudi, ali ja mislim da je taj pristup, pogotovo ako kreneš da investiraš mlad u već svojim 20. godinama, i tu treba da se uložu pare koje vam nisu potrebne dugoročno. Bukvalno, ja stvarno verujem u taj compound investing, ne znam kako bi srpsku reč definisao. Znači, investiraš pomalo. Ljudi misle, šta sad ja 100, 200 eura da uložem 300, to je besmisleno. To sam htio pitati, da. Znači, da li ti dodaješ pare i kako ih raspoređaš? Dodaješ i u jedan i u drugi, je li tako da kažeš, tvoj portfolio? Evo, sad ću vrlo, vrlo, vrlo prosto. U ovaj dodajem retirement, a u ovaj trading uglavnom ne dodajem, nego sam odvojio neku količinu para s kojima ću da se igram, ako bi tako mogao da kažem, i onda, znači, mi koriste za trading, gledam da vidim koliko stvarno zarađujem, i to mi je čisto neko moje zadovoljstvo, a ne neka potreba. Znači, ovo mi je bukvalno ovaj fond, i u ovaj fond dodajem pomalo, kažem, koliko god, kad god mogu da slonim neki novac koji mi ne treba, i evo sad mi je sin ovde krenuo u školu, na fakultet, pokušam da ga naučim da evo u svojim 20 da krene, kažem, pomalo, 100, 200, 300 dolara, međutim, ako pogledaš dugoročno, kada se nakupi pomalo, iz tog portfolija ni ne dižem pare, sve dividende koje dobijem ja reinvestiram, znači namestio sam da se sve to reinvestira, naravno, platiš porez na sve što treba i onda godišnje napraviš neki obračun, pa, ali kažem, sve investiraš ovaj, ono, kažem, kad platiš porez na dividende koje imaš, ne plaćaš porez dok ne prodaš akcije, dok ne bude kapital, ali plaća se porez na dividende, ja prvo platim porez i onda ono što mi ostane, onda ponovo reinvestiraš, to je velika lekcija i drago mi je što si to podijelio, jer je to u stvari zaista taj princip da onda nemaš neki stres koji se vezuje za berzu, nemaš neki rizik, ti imaš, znači, u svom portfelju posredno kroz te ETF-o imaš na stotine akcija, imaš
500 akcija u svom posjedovanju. Znači, ima preko 1000 akcija. Kad si sve dobro, da. Ne sumnjam, da. U tom portfoliju imam 10 ETF-ova. E, bravo, ajde nastavi, onda molim te dalje. A svaki ima preko 100 akcija. Ovih imaju, otprilike stoji nešto u prosjeku, ali na primjer imate, sada kažem ljudi, kupite primjer fond VT se zove. Znači, VT je Vanguardov svetski fond gde imaš bukvalno sve akcije na svetu. Ti kad kupiš akciju jednu fonda, ti kao da si kupio sve kompanije na svetu. Yes, I ima preko 9000, mislim da ima 7 ili 9000 akcija. Ali naravno, procentualno je podeljen da, ne znam, Apple koja je najveća kompanija na svetu, najveći deo, znači po market capu je napravljeno da procentualno, znači što je veći market cap, veći procenat fonda je u toj kompaniji. Znači imate VTI fond, isto Vanguardov, koji je prati samo američku berzu. Znači, bukvalno sve kompanije u Americi koje postoje i sada imate, ako hoćete, developed world, znači ovo je Evropa, Južna Koreja, to je fond V, znači VEU. Znači, taj fond, on prati developed market. Znači, onda imate fond koji prati samo emerging market. Sad je on pao dosta zbog Rusije, ali opet, dugoročno, taj fond će isto biti vjerojatno u plusu. Mislim da se zove VWO. Možda pogrešim, ali u tikerima... To su Vanguardovi fondovi. Znači, zapamtio sam dosta tikera i znam koje prati, ali možda se omakne... neko slovo. Znači, da imaš znači healthcare, imaš consumer staples, znam da imaš banke. Tako je, da, znači banke, već sam ti to rekao, onda banke će praviti lovu kako god. Znači, tu nema šta. Znači, imam ETF koji prati samo banke, znači financials. Onda imam ETF koji pravi, oni su ga nazvali u BlackRocku communication. To je fond koji prati Google, koji prati Netflix, koji prati, ne znam, Metu, znači odnosno Facebook, koji prati, ne znam, Disney, znači u principu streaming services i communication services. Znači, taj imam fond, on se zove IXP, tako se zove, čini mi se. Znači, imam njega, onda imam IT fond, znači to je naravno najveći deo su Apple i Microsoft, iskreno sami se više ne sviđa koliki deo uzimaju Microsoft zbog market capa i Apple u odnosu na ove sve ostale, on se zove AXN je ticker, ali skoro 30% do 40% su samo dve kompanije, pa onda sve ostale. To je da suprotno nekom principu samog ETF-a. Ali ako pogledate, ne znam da mi je 10 akcija, 10 fondova ETF-a 100%, i onda ako je i Apple i Microsoft su 40%, to je kao da su 4% od ukupnog portfolija, što služuju sigurno takve dve kompanije. Imam jedan fond gde pratim 100 najvećih svetskih kompanija, zove se IOO. Znači, i on prati 100 najvećih kompanija na svetu. I ja volim diversifikaciju da ne bude samo Amerika, iako američko tržište je najbolje, najlikvidnije i sve, ali ja volim da imam i neke evropske kompanije i da imam i neke vamo azijske, Tajvan, Tajvan Semiconductor Manufacturing je jedna od tih kompanija koje želim da imam, zato imam ovih. Ove fondove. Ima naravno i u Japanu i u Koreji imate i dobre i farmaceutske kompanije i ne znam, ima Samsung, ima Toyota, ima tako da kad kupiš to, dobiješ svega toga pomalo. Znači, imam tih pet, imam pet fondova koji mi daju dobre dividende. Znači, to je onako, i oni se bave uglavnom covered calls, znači, znaš i sam rade šta su covered calls, u principu one zarađuju na opcijama i umjesto da to ja radim, mogao bi da radim, ali za to mi treba vremena i da se prati cena stalno, ali nema stvarno toliko vremena, ti onda platiš fondu, oni godišnje koštaju nešto 0,4% ili 0,5%, čini mi se neki su 0,6%, ali sve ispod 1%, i onda to fond radi za tebe i sad različiti fondovi, različite stvari radi, imam
dva JP Morganova fonda i njih mi stvarno preporučuju dugoročno svima. Oni su podjednako i growth i jako dobro dividendu daju, između 8 i 10% godišnju dividendu, pri tom plaćaju mesečno. Znači, svaki mesec daješ dividende. A oni rade opcije, rade te swapove, tako? To da, da, rade, ali rade procentualno. Na primjer, JEPI se zove J-E-P-I, to je JP Morganov fond koji prati S&P 500, ali 25% ili 20%, čini mi se, portfolija, radi neke ELN-ove, to je slično kao cover calls i u principu imaš garantovani neki stream, neke dividende na tim cover calls. I, a pritom zadržavaju da imaju neki rast. I drugi je JEPQ, znači J-E-P pa Q, JEPQ, on prati, isti je sistem, samo što on prati Nasdaq. Nasdaq 100 i onda imate i ELN-ove i daju jako dobru dividendu. I imam tri onako baš covered calls full koji daju preko 10% godišnju dividendu. Oni ne rastu puno zato što sav, praktično svu zaradu isplaćuju korisnicima i ali ako reinvestirate dividende, postoji rast, ali ja volim, imam neki inkam, ja volim dividende i pogotovo je lepo sad u ovim momentima kad berza pada, pa vam dođe neki inkam i onda opet imate neke pare da kupite nešto možda jeftinije, jer vi, ako nećete da reinvestirate u isti fond, vi taj novac kupite nešto, vam se čini da je jeftinije, ali gledam da iz tog penzionog fonda pare ne izlaze, nego da se samo raspoređuju gde ja mislim i šta ja mislim da je jeftino u tom trenutku. Znači, ali izabrao sam znači, tih 10, znači tri covered kola, mogu da kažem i to koji su XYLD, RYLD i jedan je SVOL. SVOL je totalno lud, rade, taj je za tebe. On prati, on prati VIX indeks. VIX indeks je VIX, indeks je indeks straha. Volatilnosti, da. Volatilnosti, znači na berzi i to totalno oscilira, ali on je na tim oscilacijama, dobro znači, 15% daju dividendu. Bože, vidi, ja stvarno, VIX, ima nešto što nisam dirao i opcijama sam trgao i sve, ali VIX ne mogu. Pogledam i povučem ruke, njega nijem ne smijem. Ovaj fond pravi, i sada možda to sad izgleda kao vidi ga ovaj priča o retirement fondu, a igra se sa VIX-om, ali ne, ja to bukvalno tretiram kao income i ta income je tu, a ovih pet je naravno veća lova je u ovih pet fondova. To sam te htio pitati, da, jer je to važno, od tih 10 procentualno, kako si to rasporedio? Ovih 100 kompanija mi je 30% para. Znači, sto najveći svjetski kompanija. U ovih prvih pet fondova koji su... Znači, imam prvih pet fondova, imam ovaj fond IOO, 100 najveći kompanija, tu je 30% love. Kad sabereš sve, u njima je 30%. 30% love. Onda, ove četiri su po 10%. Znači, imam 30%, znači imam 70% tog retirement fonda je u pet fondova koji imaju skoro 1000 akcija, znači u pet fondova i 70%. Pa onda ovih 30% para sam rasporedio u ove poslednje što si pominjao. Ove poslednje s tim da su ovaj JEP i JEPQ je po veći deo love, a ovo što su ovi, ovaj, naravno SVOL, SVOL, što prati VIX indeks, tu je najmanje, to je čisto zezanje, ali daje priča dobar inkam i vrlo sam zadovoljan sa njim, skoro je otvoren, neki baš poznati mark guru trgovinski ga je otvorio, aktivno je. Imate razlika je od tih ETF-ova, da li su pasivni ili aktivni. Znači, ovi, to sam rekao da je mi najveća količina love, su pasivni. Znači, šta to znači? Oni nameste parametre na ovaj, kako se kupuje, prodaje, kvartalno se radi... prilagođavanje. Jeste prilagođavanje i onda znači kvartalno se kupuju i prodaju neke akcije da ostane tih 100 kompanija najvećih u tom fondu. A ovi fondovi su aktivno tradovani bukvalno dnevno, znači ovih pet, ova dva JEP i JEPQ i ova SVOL. A ova RYLD i QYLD, oni se mesečno radi rekapitulacija. Tako da eto. Reci mi, znači sad, od te, da kažemo, novca koji imaš na berzi, ne računajući kripto, znači
koliko je procentualno u ovome retirement fondu? 80%, 90%? Koliko imaš ovdje za igranje, ovo što bi rekao, za trgovinu na berzi? 10%. 10%. Dakle, znači, to sam očekivao. Znači, 90% novca koje bi bila verzije u ovom retirement portfolio, ovaj za igranje je ovaj 10% i super mi onako što pratim. I tu nemam više od 10 kompanija. Znači, o tom... Da ti kažem, naravno, nisi ti uvijek bio ovaj penzionerski. znao si, imao si uvijek dobre procjene i birao si akcije kvalitetno. Koje imaš akcije tu? Ajde, šta... Pa dobro, kao i svi mi, to je vruća. Da kažem, evo, šta je moj najveći problem u investiranju i to ti znaš najbolje, a ovaj, ti si tu mnogo bolji. Ja jednostavno ne znam... kad je dobar tajming da se izađe iz fonda. Zato mi najbolje ovaj fond funkcioniše veri tajman, ja to ne diram i to sigurno će biti. Međutim, evo, znaš, sam, ne znam, kad se Tesla pojavila, ja sam Tesla kupio po $30 i onako sa jednom lepom zaradom od 100% sam izašao na $60 i onda je skočila puta 100. Tada. Sjećam se da sam ja držao do preko 100, znači do 120, recimo. Da. E, to si upravo, to je uvijek da ti ne možeš tu mnogo da... Zato što ja gledam, kako ja gledam? Ja gledam prvo koliko sam zaradio i da li sam zadovoljen sa tom trenutnom zaradom, a druga stvar je, ja volim kompanije koje prave pare, a Tesla u tom momentu je bila gubiteška kompanija. I meni je jako teško onako da ja sada držim dugoročno neke pare kompanije koja stalno izbacuje nove akcije i non stop se finansira. I obećava. I oni su... oni su počeli da prave prethodno, prethodnih par godina su počeli da budu u plusu. Oni su bili u minusu 10 godina, a pri tom su skočili puta koliko hoćeš u tom momentu. Tako da Tesla, Tesla je stvarno, što kažem, ne preporučuje se o mlađim od 18 godina. Znači, jeste. Nije uopšte za investiranje. Znači, pogotovo tada, i ti znaš, ja sam sve tako tada. Vrlo rano. Znači, i Netflix mi se svideo, i ovaj, naravno Google. Iz Google sam, najkrivljem je što sam izašao iz Google, jer u Google stvarno verujem i imam glavamo kroz ETF, ali sam imao, sad da ne pričamo o ciframa, ali sam imao dosta u Google. I ovaj, vrlo rano sam izašao samo iz razloga što Google ne plaća dividende. A ja volim da imam neki income i onda kad imaš single stock, tu ne plaćaš dividenda, a nisam tada, kada sam imao Google, imao ovako jasno raspodeljeno šta radim i kako radim. Da, to je taj moment. Lijepo si to sad zaključio. Da, prosto ti je prerano si ga kupio za veliki dio novca, a sad bi ti on bio u portfelju potpuno logično. Nisam imao to iskustvo. Mislim da iskustvo trgovine na berzi ne može zameniti ništa. Da. Jer mi možemo da pričamo i da se savjetujemo i sve, ali dok ti ne osjetiš to na sebi, na svojoj koži, nema bolje škole od nažalost. Znači, kaže se uvijek, pametni ljudi uče tuđim greškama, ali jako je teško da se to isprovede u delo. Znači, sada posle ovoliko godina investiranja, znači preko 15 godina investiranja, ja tačno znam šta hoću i ovo hoću. Znači, da li ću misliti ovo isto za 10 godina ili 15, ne znam, ali trenutno investiranje na berzi doživljavam kao način da se sačuva novac, vrednost novca i da se malo zaradi. Da, naravno. I sad ono, ako je ljudima interes da uđu na berzu zarade neke veće pare, to je bukvalno šansa da to napravite kao da dobijete na lotu. Nije već. Zato što to nije, što ti kažeš, ne samo da je to vezano za šanse, nego vezano za pristup samom i očekivanja koja su tu i zaista je, da kažem, ovo što ti govoriš u stvari pravi način. I prvo, ja ljudima koji me pitaju i koji se snebivaju kako da krenu, šta im govorim, pa kreni, kupi bilo šta, znači kupi bilo koju akciju za najmanje para, što možda 500 evra kupi, kupi Nike, kupi Apple, nešto što znaš, što nosiš, i onda to kad krene, to će taj, osjećat ćeš se sve konfornije, logično, to je kao vožnja automobilom, niko od nas nije, odmah paziš se na svako, znači gledaš lijevo desno, a posle voziš i kuckaš na telefon, tako da to iskustvo si rekao, da. I u početku je meni bilo onako vrlo čudno, znači neke ne objave kompanije rezultate, bude bolje od očekivanja. Da, to je stvar, i dan danas to ne mogu da stvarim kad vidim. Ali u principu sad mi je jasno. U principu šta se plaća na berzi, kao u stvari u životu, i se plaća potencijal. I vi kad vidite da neka kompanija ima future earnings, su mnogo bitnije, znači za
Znači, ovaj, zarada koja je projektovana u budućnosti je mnogo, mnogo bitnija za vrednost te kompanije nego trenutna zarada. A ja sam tip u početku koji je gledao trenutnu zaradu, ko danas ima para, pusti me šta će neko imati za godinu 3-5, a u stvari se mnogo više plaća to šta će neko imati za godinu. Naravno, pričamo o realnim nekim projekcijama i očekivanja. Znači, poslovi koji se razvijaju, baš ovo što smo pričali sada o nafti, ovaj, poslovi koji se razvijaju imaju veću price earning odnos. Ili što ti kažeš, čak i nemaju, zato što kompanije su gubitku, a ljudi žele da podrže hidrogen energiju ili 3D printere kao neke nove revolucionarne industrije. Tako je, tako je. A onda kad shvatite, što opet mi je trebalo vremena i iskustva, da su neki poslovi jednostavno ciklični. Da. Baš pričam o energiji, baš pričam o primjeru rudama. Znači, vi imate, evo, ako pogledate dugoročno, cena ruda skače onda jedan put kad dođe, a vrlo je lako objašnjivo, krene sve da skače. Kompanije podižu proizvodnju zato što je trenutno dobra cena i onda u nekom periodu nastane oversupply. Kako nastane oversupply? Kako je previše? Ono krene da pada. I onda se taj oversupply ne potroši, ono opet ode cena u minus, onda opet krene sve da se diže. I sada, na primjer, kad gledate te neke kompanije koje pratim na berzi, vi možete da uhvatite stvarno jako, jako lepo zaradu nekim kompanijama, baš energetskim. Znači, pričamo sada, ja nemam energetske. Zašto nemam te energetske u svom retirement portfoliju? Zato što dugoročno one idu gore-dole. Ne idu postepeno gore kako ja želim. A zato za trading su idealne. Da, imaš akcije u ovome trading portfoliju. Koje sad imaš? Portfoliju. A evo sad trenutno imam Intel, koji sad sam ga skoro kupio. Mislim da je jako jeftin, da je pao na $30, jer isto ti proizvodnja semikonduktora, znači ovih procesora, čipova, svega, isto dođe u oversupply i onda bude, pogotovo, evo, sad na primjer imate, stade mi sad mozak koji je ticker, jer Intel je držao, znači njihovi procesori su bili, prvi su bili najbolji i onda je, bukvalno ih je, Nvidia ili AMD? AMD je bio, na primjer, $3 bila akcija. A sad je... 80-a bila je 100, preko 100. Preko 100 je bila. A bilo je $3 u momentu kada njihove čipove niko nije kupovao, da što je Intel imao bolje i onda su oni izbacili, AMD je izbacio bolje čipove i odjedan put je počela i potražnja, o Nvidia isto da ne pričam, iste priče. Nvidia je skočila dosta iz više razloga, prvo naravno gaming se razvija kako god, međutim kartice za rudarenje, kriptovaluta su isto tražene i onda kad se prodaje krenulo da skače strašno i sad oni gledaju da svoj posao diversifikuju, da ne budu baš samo to, znači nego pokušavaju malo i softverski nešto se zezaju, ali u principu te isto kompanije, primjer, imali ste Qualcomm, koja je sjajna kompanija i bio je Ramur u jednom trenutku, njih sam imao na BSA, treba da zatvorim još malo u portfoliju, njih sam imao, znači bio je Ramur, bilo je trač da će da Apple izbaci njihove procesore, Snapdragon Android se snabdeva najviše sa Snapdragonom, ali su pravili nešto i za Apple. I bio je trač da će da ih izbaci, pali su strašno, bili na berzi u jednom momentu. Ja sam kupio nešto po $30-$40, 40-ak, više ni se ni ne sećam, tako nešto, i onda je skočilo preko 100%, je skočilo. Tako da, to su neke kompanije koje trebate da pratite dobre momente. Meni Intel sada u dobroj situaciji... Da, on ti interesantan, imamo evaluacija, da, dosta niska. Tako, još plaća kažeš... dobro dividendu, on ima preko 4% dividendu, a sad je na $30, bio je na 50-ak i samo je bitno sad opet kad kupite koji je time frame. Znači, ja sad ne verujem u neki rast, ne radi godinu, dve dana, zbog recesije koja je tu ili će biti ili je na rubu recesije, ali opet, ja i na ovaj trading portfolio imam onako long term, znači ne treba da zaradim pare za mesec dana i ovo nego... Da, što kažeš, nije, to i možeš da čekaš. Tako je, to drži koliko god treba. Dobro, imaš sada, Intel, šta imaš još? Znači, kupio sam, kad je pao Amazon na $100, oni su radili onaj stock split sada i bili su nešto oko $100 i kuvatio sam to na stotinak, 105, 106, mislim, i sad je 130 nešto je skočilo, znači, njih sam kupio, znači, to je jedna, Intel je druga, sad sam kupio skoro Triple M,
Triple M je kompanija koja se bavi onako svim i svačim, ali raznim... Oni su neki holding, koliko se... Jeste. Da, znači to je jedna od kompanija koja je ono dividend king, koja plaća dividende x godina, baš su diversifikovani i bave se stvarno, kažem svim i svačim, onako to je... neka nije kao industrijska akcija, kako bi je nazvao. Znači imaju i hemikalije, imaju da. I čip, neke čipove i software, imaju sve i svašta imaju. I njih sam kupio, oni su sad pali ono na 52 nedelje minimum, pa sam njih sada kupio. Opet mislim da je to stabilna kompanija koja je u mnogim poslovima koji će tu biti i trajati i nije rizik da od bankrota rizik ne postoji. Znači, to onako gledam. Onda sam kupio, i tu sam zaradio super, već prejedno dva mjesta sam kupio, mislim, čini mi se Tevu. Teva je farmaceutska kompanija, izraelska. Nju dugo pratiš, sjećam se još jeste, godinama, da, je Teva u fokusu. Da. Jeste, i ona je pala sa 40 i nešto dolara na 6 dolara. Da. Ja sam kupio manje od 7 dolara. Zašto? Zato što je čekaju suđenje za neki da. Lek koji je napravio neku štetu, bio pa sada... dok se nije vidjelo koliko će ta šteta da bude u odnosu na firmu. Pri tom oni imaju jako stabilan portfolio, imaju lekove koji su tu, imaju na primjer lek koji je najbolji za multipla sklerozu, znači koji je veliki, veliki problem i taj lek im daje onako godišnje jako, jako dobru zaradu. Oni para imaju, ali ceo pad njihov je nastao u principu zbog duga koji je nastao i spora. Znači oni su ušli, to se onako povezano, oni su bili onako u ekspanziji i kupili su jednu kompaniju koja se bavi onim botoksima. Tako nešto, dali su dosta nešto, 20 milijardi dolara za njih i onda u tom trenutku je krenula ta priča o suđenju i onda je to sve krenulo da pada, a dug im je ostao veliki. Sada imate kompaniju koja ima mali market cap, a ima veliki dug, to niko neće dirati. Ali ja gledam cash flow, znači gledam koliko oni para imaju, da oni taj dug mogu da servisiraju. I čak su uspeli da taj dug koji je bio skoro 30 milijuna dolara da ga smanje za 5 godina na 20. Znači oni su skoro 10 milijardi duga otpisali jer pare imaju, ali to suđenje sad skoro je bilo da će biti manje, da će ih manje koštati nego što su ljudi prognozirali. I Teva je skočila sa ispod 7 dolara na 10%. Znači zaradio sam skoro 50% na tom kratku i sad gledam da vidim, čekam da vidim kako će dani 6 mjeseci ići rezultati. Ako vidim da se smanjuje i dalje taj dug koji postoje, da se povećava zarada, ostavit ću to. Ako ne, zatvorit ću tako. Imam Tevu, isto čekaj još jednu farmaceutsku imam jednu koju ja volim tu kompaniju Gilead Sciences, znači Gilead. Gilead Sciences, oni su kod nas onako dosta omraženi. Apropo ove korone, imali su onaj lek koji je bio za koronu, pa kod nas ovi naši teoretičari zavere da ne znam oni, da Bill Gates stoji iza njih i ne znam ko stoji iza njih. U principu to je jedna kompanija koja je mnogo dobrog napravila čovečanstvu po mom mišljenju. Oni su izmislili lek za cirozu jetre, za hepatitis, a da li je to C ili B, znači koji je bio smrtonosan i bukvalno, ali nije lek, znači nije, i to je na primjer paradoks u celoj toj farmaceutskoj industriji. Znači, oni su mislili lek, ali ti se izlečiš i onda sada nisi zavisno od tih tableta. I onda su oni skočili na informaciju o leku, skočili jako, međutim, kada lečiš... Ako više ne koristiš taj lijek... Manje se... ali su zaradili mnogo para na tome i napravili su, opet nije, to je lek za HIV, da jednostavno piješ jednu pilulu dnevno i HIV ne postaje AIDS. I oni imaju nekoliko jako interesantnih lekova koji su mnogo pomogli čovečanstvu, u dosta istraživanja imaju apropo raka, i
Ja stvarno verujem da ta kompanija, sad na primjer price earning njihov je blizu 10, možda čak i 8 u ovom momentu, jer je malo palo, znači na 60-ak dolara, sad gore dole neki dolar. I verujem da će dugoročno i ta kompanija, bila je 120 dolara, sad je na nekih 60, ja verujem da će skočiti sigurno 30-40%. Znači, u principu, šta mi je cilj? Prvi cilj je da zaradim 10%. Pa onda, znači, ako mi se sviđa posao kompanije, onda to ostavljam, a nekad se zaradi i brzo i 50%. Šta sad je bitnije sada od ovoga što je lepo kad se zarađuje? Šta kad krene da pada dalje, da niste uvatili dobru cenu? Znači, postoje u mom slučaju dve stvari. Ako verujem i dalje u posao, ja ću da dokupim i da mi cena bude niža prosječna, a ako vidim da sam pogrešio, a svi mi grešimo, spreman sam da zatvorim poziciju i po ceni gubitka. Znači, faktički, da. Recimo, daješ šansu, ajde kažem, tebi su ono neki checkpointi i kvartalni rezultati. Kvartalni rezultati, tako je. Kako je to, ako tu što kažeš ima nekog nastavka i ako si zaradio, čak i ako si zaradio, ako to više ne gura, onda malo ga... Tako je, znači, kvartalni rezultati su mi jako bitni, pročitam ceo izveštaj, čak možete ga slušati sad preko Seeking Alpha, imate transkript rezultata da vidite i jako lepa pitanja postavljaju ljudi koji su na prisustvu. Tako je, možete to i da slušate uživo, lepše mi je transkript da lagano čitam i da izanaliziram šta se dešava i koje su neke buduće projekcije, i onda u odnosu na te kvartalne rezultate donosim neke dalje odluke šta ću da radim sa tom kompanijom. Reci mi, kako je stanje sad u Americi? Naravno, malo šalim se, preopširno je pitanje, ali na neki način, pošto tu već živiš i sa ti porodice, tu imaš i troškove, ja se osjeća inflacija, ja se osjeća taj ono, da kažem, prosto sve što sad prati cijelo čovječanstvo. Utisak je da je Amerika najbolje prošla. Imamo naravno i rat u Ukrajini, imamo Evropu koja ne zna šta da radi uopšte, imamo, da kažem, eto tu neku političku i ekonomsku preraspodjelu moći, nazvao bih. Kako je u Americi? Ja se osjećaju da je inflacija, ili se vidi? Amerika je širok pojam, isto koji kod nas kaže Evropa. Znači, ja živim u Kaliforniji i Kalifornija je jedna od najbogatijih država. I ovdje bila bi 10-a, 20-a, ne znam, po svijetu, po GDP-u. Tako je, da. Tako da nije isto u Kaliforniji, ne znam, u Kansasu i negde. Tako da Amerika je širok pojam, mogu da pričam samo za Kaliforniju. Da, sve je skuplje. Gorivo je dosta poskupilo, znači bilo je galon ispod 4 dolara je bio u momentu, sad je 6, znači 50% je skočila cena goriva i to. Međutim, ovde ima svega, naravno, nedostaje ništa, da. Ne priča se previše ni o nekoj krizi, ni o ratu. U Ukrajini jako malo se o tome govori. Što se tiče priča se o recesiji, housing je pao, znači pale su cene stanova i pala je potražnja, ljudi su sad malo u strahu da ne dođe do nekih otkaza i svega, međutim nije došlo i američka vlada pokušava sada da tim zatezanjem kamatnih stopa da zaustavi tu inflaciju. Sada se Biden hvalio pre par dana da je bila za jul inflacija nula, da su kao zaustavili i da pokušavaju i dalje to da rade. U principu zato je dolar i ojačao, jer dolar evro je bio odnos 1.20. Sad je ovo nezapamćeno. A sad je, mislim da dolar bio jači pre neki dan. Jeste, jači i danas je jači, da. Dakle, to ne mislim da odgovara Americi, jer u principu što imaš skuplju tvoju valutu, tvoj proizvod za prodaju u inostranstvo je skuplji. Tako da ja verujem da će to opet neki long term da se izbalansira, mada da bi to desilo, Evropska banka treba da zategne kamatne stope da bi ona zaustavila inflaciju. Sad sam skoro video, juče prekriče kad sam ujutro čitao to, da je, ne znam, ono skoro na 8 do 12% inflacija u Evropi, i to u ovim najrazvijenijim mogućim zemljama. Vjerujem, Baltičke zemlje 15, 20%. Tako je, da. Tako da i Evropska banka će morati uraditi momenta kada ona bude uradila, dolar će malo da oslabi. Berza je sad ovdje imala jedan rast, onako, zato što ljudi nemaju da ulažu u puno stvari. Znači, to je sličan problem kao i kod nas ovdje u Srbiji. U Srbiji ljudi uglavnom ulažu u nekretnine. Zato su cene nekretnina
nerealno velike. Nerealno, da. Nerealno velike. Zato što nema puno mesta gde čovjek može plasira svoj novac. I onda nekako najsigurnije kupiš nekretninu, dugoročno će nekretnina sigurno da ima neku veću vrednost i to je to. Ovde je malo drugačije. Zašto? Prvo, nekretnine su mnogo skuplje. Mnogo skuplje. Pa baš bar pričamo o Kaliforniji, ne znam. Ovde cene kvadrata su 10.000 plus je cena kvadrata. Ako hoćete nešto i luksuznije, to još je skuplje. Ali jako je teško da vi uopšte otplatite taj stan. Znači, kod nas ljudi dižu kredite, ali kad pogledate, ne znam, imate informaciju sad koliko je tačak, koliko nije, uzimam sa rezervom, da je, ne znam, 70-80% stanova u Srbiji, nekretnina u Srbiji kupljeno kešom, što je ovde nezamislivo. Ovde nezamislivo. Znači, ovde moraš da... A sada ti, ako kupiš neku kuću ili neki stan i zarobiš neku veću količinu para, ti moraš da imaš siguran posao da bi to otplaćivao. I onda nije to baš tako kao što, lako izvodljivo kao što je u Srbiji. A pogotovo što su ovde svi oprezni zbog one krize koja je bila 2008. i 2009. koja je baš nastala, što su ljudi lako davali kredite. Jeste, jeste, housing market je to izazvao, da. Jeste, da, lako zdavali kredite ljudima koji su bez pokrića bili i onda kada su ostali bez poslova, jedan put se na tržištu pojavilo mnogo, mnogo kuća i oborilo je sve. Tako da sad su ljudi oprezni, teže se dobijaju krediti za kupovinu nekretnina i zato to tržište je manje, više stabilno, pala su cene nekih 10-15%, ali nije, to se ovde ne gleda kao primarni način investiranja, ovde 90% ljudi investira na berzi, I svi imaju neke, da li imaš penzioni ovaj fond, ovaj 401k, gde odvajaš od plate, pa ti se umanji porez, ne platiš porez na pare koje si tamo stavio. Sve o svemu, mnogo više ljudi investira na stock market, na berzu, nego što uopšte kod nas. Kod nas niko živi ne investira. I baš zato ljudi ovde, iako nisu ovde ljudi potkovani, nego sa znanjem da znaju više nego naš prosječan čovjek, nego je ono, dođu kod brokera i kažu ja želim ovo, oni im ponude, hoćeš manji rizik, veći rizik, šta želiš i onda u odnosu na to se kupuje. Ja lično sam bio radoznao i sad sam ne bio. Vrlo sam radoznao i ako već uložem novac u nešto, želim da znam u što uložim. I nije da ja nemam poverenja u brokere, stvarno nije to, nego mi je lepše da ja to radim sam. I da, naravno, to ima svoju cenu, opet ćete se sigurno u početku ako krenete radite sami, ali ako budete spremni na to, a ja sam bio spreman na to, da učite, to mi je bila kao neka cena moje škole vezano za to. Šta je sada lepota sadašnjeg doba? Vi na internetu imate toliko predavanja, toliko, možete da sve što vas zanima možete dođete do informacije. Sad na vama je samo da budete dovoljno promućurni da vidite koje su informacije tačne i koje imaju smisla, jer i ako se informišete kod raznih ljudi, pa nisu svi ti ljudi sa istim informacijama, vi morate da procenite da li to što neku priča ima smisla. Tako da preporučio bih svima slušanje ovih najvećih investitora na svetu, znači od Warrena Buffetta pa ostalih, gde to priča zvuči dosadno, ali to je jedini put da dugoročno radiš prave stvari. Pa evo, ja baš za 15 dana krećem ponovo u kursu tim osnovama investiranja, jer baš se ljudi interesuje. To je ono što, kad meni je to drago da vidim da se to mijenja na bolje, i sve više i više će biti takvih, i to je, mislim da je nezaustavljivo. Ja mislim da ti možeš mnogo ljudi da naučiš kako da investiraju, jer ja znam da bez obzira što ti voliš da rizično investiraš, to je za tvoj lični portfolio, a kada savjetuješ nekoga, ti možeš da ti kažeš, e, dobro, ovo vam, ako radite ovo, imate ovu posledicu, ako radite ovo, imate ovu. Tako da sve je jasno. Ne, sjajni su tvoji savjeti, znači, zato što je to baš potrebno da se čuje. A reci mi, da li pitaš gdje investira Kari? Jer znaš možda, ajde ovako, mislim kao... Znam, pa pričamo o svemu i svačemu, ali oni nemaju vremena, oni se ne bave time, to im radi ti ljudi, oni ima
jednostavno firmu, on ima kompaniju bukvalno koja stoji iza njega i to da. Je jedan tim koji ono gleda da unovči sve što je vezano za Stefa i, i od ono, njegovog imena, gde, gde stoji, gde se slika, šta radi, sve se to naplaćuje. Da, da, sigurno. Ali znam da dosta tih... Znam da je ono u kripto investirao dosta i baš je reklamirao, mislim da je reklamirao Crypto.com ili FTX, ovu menjačicu, jedno od njih dve, znam da je snimio reklamu za njih, da dosta su ulagali oni u Ethereum. Meni lično ti NFTs nemaju smisla i pričat ćemo i o tome, ali ovaj... Da. Ne, ne, izvini, nemaju smisla u obliku u kome su sada. Znači, da. Jako mi ima smisla to što Ethereum radi i što NFT bi trebao da predstavlja, ali ovog momenta mi to nema smisla. Objašnju zašto kad dođemo na, na, na kripto, ali u tipu te pare, opet razlika je opet u, u lovi. Te pare 100 plus miliona koji, koji oni imaju, imaju za drugi cilj, drugi cilj. Znači njima, oni su svoje finansijske probleme rešili. Njima je sada interes da naprave neke kompanije koje su im zanimljive da ih vode, da se interesuju za ih. Bukvalno rade stvari koje ih čine srećnim i to, to radi sve. Yes. Vidio sam da je ovaj, mislim, piše se sve na vrijeme, u stvari sve više se i ovdje kod nas to prenosi, na gdje su investirali ti, evo LeBron James je sad u konzorcijumu koji je kupio i fudbalski klub Milan i onako, yes. To su da što ti kažeš i Kobe Bryant je poznat da je imao ono investiciju koju kasnije kupio neko, tako da, da oni znam da dosta ulažu u start-upove, da je to ne, nekako sama ta yes. Scena i jeste razvijena, pogotovo u Zapadnoj Americi gdje si ti, San Francisco je, je poznat kao meka toga. Ali svi oni ulažu, ne ulažu opet, to je njima njihov trading money za igranje. Da. I oni imaju većinu love koje, koje je napravila LeBron James, ima čak i menadžersku agenciju, imaju, imaju svašta, znači i za produkcijsku kuću i, i svašta. To je onako rašireno, njegovo ime je poznato i bit će poznato. Kao i Jordanovo, Jordan više zarađuje sada kao od brenda Jordan nego što, što je zarađivao kao igrač. Pa, ali ovaj, moram da kažem da, da su ovaj, ja sada naravno već imam dugo godina iskustva u kriptovalutama, ali sve je počelo kad si ti ovaj, rekao, ma doći ću ja kod tebe da ti postavim taj wallet, da vidiš, da kupiš kriptovalutu, do tada ja pojma nisi imao šta, ti si sjeo za računar i rekao, ta, ta potvori, evo sad, sad imaš i trguj sada. I ono, krenuli smo onaj sa miningom prvo, onaj Genesis mining i sve to. Ja znam da si ti tu stvarno izvaredan, znači evo priznajem ja sam za tebe tu početnik potpuno, koliko i pratiš i analiziraš i imaš uvijek neke sjajne nove valute, neke nove projekte koji se pojavljuju i, i opet imaš taj, to mi se mnogo sviđa, nemaš nikad taj špekulativni moment, evo čak i u ovom tvom portfoliju koji si nazvao trading portfolio, vidi, tu nemaš ni jednu od nekih teh kompanija koje su ono volatilne. Mislim, imaš 3M umjesto da imaš neki ili neki, neki yes. Cyber security akciju. Ti si tu vrlo. Yes. To je tačno. E, to mi se sviđa isto i ovdje, znam mnogo. Kako sad ovaj, vidiš, ajde, kripto svijet i, i koje imaš, gdje investiraš, kako ti to sad izgleda? Evo, prvo da, da ona je... kažem moj stav o onako jednoj mantri koja se govori o Bitcoinu, da prvo pričamo Bitcoin koji je bio prvi i koji, koji je onako i dalje moja najveća ljubav od kriptovaluta i da objasnim zašto. Kažu nema nikakvu vrednost, kao šta stoji iza njega i to sve. Vrednost Bitcoina je to što ne može da se cenzuriše i što nijedna država ne može da ga zabrani. Znači, ona može da zabrani njegovu trgovinu i prodaju, da, da neko kupi, da neko prebaci Bitcoin u, u, ovaj, u novac te države. Znači, sada ne znam iz Bitcoina. To bi država teoretski mogla i da uradi. Ali ne može niko da zaustavi njegovo slanje. Zašto ne može da zaustavi? Zato što po celom svetu imate majnere koji, koji verifikuju akcije i vi bi morali da ugasite internet, a čak i da ugasite internet, Blockstream, jedna od kompanija koja, koja služi za, koja učestvuje u razvoju Bitcoina, imaju satelit. Ovaj, ti sad da pošaljete ovaj, Bitcoin transakciju. A šta je vrednost Bitcoina? Pa evo sad u ovoj situaciji sa, sa, sa Rusijom se najbolje vidi. I to sam ja prvi put video još kad su uvedene Rusiji prve sankcije. I uopšte ne ulazim u to da li su trebali uvedu sankcije ili nisu. Govorim samo o situaciji da neki investitor, evo Rade Rakočević, neko odredi da je tvoja država agresor i oni ti konfiskuju sve pare koje imaš.
to je uradila Amerika, naravno uz Evropu, uradila je sa svim Rusima koji su imali pare u evropskim bankama, da li u Švajcarskoj, da li u Engleskoj, da li gde god. I sada, da li su te pare tvoje, ako neko možda ti kaže, ne znam, ne, slušaj, sad ti više nemaš pristup tom novcu, zato što je, ne znam, tvoja država radi to što radi. Znači, odgovornost individualna je jedno i ja bih razumeo da to je usmereno neka lica koja direktno oni optužuju za bilo šta za što ih optužuju. Uopšte ne ulazim u to koje u pravu. Govorim samo da sam ja video da ti u principu gde god da ti stoje pare, ti ne kontrolišeš lično svoj novac. I Bitcoin je jedina stvar, ja ne znam za drugu, koju država ne može ti zabraniti da pošalješ. Ja sad tebi iz Amerike mogu da pošaljem Bitcoin i to ne može ni jedna država da spreče. Ni Amerika ovde, ni Srbija tu. I, na primjer, zlato. Kako vi možete ponesti zlato iz Amerike? Kako ja mogu sad tebi da pošaljem, ne znam, $1000 u zlato? Da. Ne mogu. Da. I ja mislim da je to prava vrednost Bitcoina, zato što mogu da pošaljem vrednost tebi, a zašto ta kriptovaluta, ta ima vrednost, da objasni prvo što je najdecentralizovaniji. I sada ljudi će da kažu da, ne znam, majneri su ovde, majneri su onde, ima malo ovih mining poolova, ima nekih ovih kriptovaluta sa više, ne, to nije istina, ima najviše nodova, ima koji rade za verifikaciju ovoga, ima Bitcoin i najteže je napraviti reverziju transakcije, znači da bi to uradio u kripto svetu, moraš da imaš 51% mining hasha, znači rudarske moći da bi... To je nemoguće, da. A u ovoj situaciji to je nemoguće. Tako da, pri tom šta je još po meni jako bitna stvar je, zato što Satoshi Nakamoto, kogod da on bio ili tim koji se nazvao Satoshi, uopšte nije bitno, tih cypherpunks u početku koji su napravili Bitcoin i kreirali ga kao ideja decentralizovanog novca, njega nema, on se povukao sad. Ima raznih špekulacija koje šta je, da li je umro, da li je to bio taj Halfini o kome pričaju da možda i jeste, možda i nije, uopšte nije ni bitno. Nemate čoveka na koga možete da utičete. Vi sada Ether imate Vitalika Buterina. Teorijski bi mogla neka država da utiče na njega da uradi šta se njima žele. Inače, postoje Crnogorac, tako da dobije Crnogorska država. Jeste, vidio sam. Meni je to super stvar što je uradila Crna Gora. Treba promocija toga. Znači, opet, Ether ima totalno drugu funkciju. I sad evo treba da se prebaci na proof of stake, treba da se prebaci. Što je po meni, zašto je Ethereum dobar? I pričamo sad o NFT-u i o tome principu. Ethereum bi trebao da služi, po mom mišljenju, kao platforma za decentralizovane aplikacije, da ko što i služi, ali, na primjer, da vi možete da digitalizujete stvari. Znači, evo sada, Rade Rakočević ima stan u Beogradu. I ti stan sada, da bi prodao meni, mi moramo sad odavde iz Amerike da napravimo što šta da bi ja sada kupio tvoj stan. Ali, ako se, na primjer, taj stan digitalizuje, šta to znači? Da jedan token na Ethereumu bude stan Rade Rakočevića. Ako je Ethereum blockchain immutable, znači nepromenjiv, samo taj token koji i ni jedan drugi je vezan za Radetov stan. I Rade ako hoće meni da proda stan, on meni samo pošalje taj token, ja njemu pošaljem pare i stan je sad je token u mom vlasništvu koji predstavlja stan. Znači ja sam uzeo primjer tvog stana, a tu možemo da primjer svega napravimo. Evo sad imate naftu, zlato. Znači kako ti sad Rade možeš da kupiš ako hoćeš da imaš ne znam koliko 1000 barela nafte? Kako ćeš da kupiš? I sada već je to krenulo, znači ima sada kompanija koja je napravila token koji predstavlja zlato i koji ima zlatnu podlogu u Engleskoj koja se nalazi, imate tačno broj zlatne, tako je, i znači ako i dođete tamo u Londonu se nalazi ta kompanija i odete kod njih i sa tim tokenom vi možete fizički da uzmete zlato ako želite. Ako ne želite, nego ga služite za trgovinu ili šta god, vi ga imate. E, ja tu vidim potencijal Ethereum. E sad, zašto Ethereum? Zato što, jer imate hiljade kriptovaluta koji žele isto da rade. Znači, a od tih hiljade, ja mislim da možda pet ima
stvarno, pet kriptovaluta, samo pet. Da. Mislim da imam možda 10, ajde da sad kažem, ali nemam više od 10, nema pravu vrednost. Po mom, vrednost znači da služi nečemu kao što sam ti sada objasnio čemu služi Bitcoin, znači za transfer velike vrednosti novca, da, naravno, i sada ova Lightning Network je napravljena da, ima micropayments i sad ću objasniti i koja je mana Bitcoina, znači, po mom mišljenju, šta je mana glavna Bitcoina? Sve transakcije na public ledgeru su javne, znači na blockchain. I ja sada radim, ako znam tvoju adresu, ja mogu da znam Bitcoin adresu, ja mogu da znam koliko ti imaš Bitcoin. Ja ne mislim da je pametno da svako može da vidi koliko ko od nas ima par. I znači sad kad bi neko poslao, ti kad bi nekome poslao Bitcoin, on bi mogao da vidi s koje adrese je došao i mogu bi da ode na blockchain i da vidi, čekaj bre, Rade Rakočević ima ovoliko Bitcoina, vidi šta, to je loše. Po mojom mišljenju. Ali kako, šta se sada opet stalno je razvoj i šta se sada dešava. Svi ovi voleti, ta Exodus koji sam ti instalirao tada, imaju da napraviš da prilikom svakog prijema Bitcoina na tvoj račun, da bude druga adresa. I da praktično tvoj sum bude koliko stvarno imaš Bitcoina, ali da oni budu raspoređeni po možda 1000 adresa. I onda kad god neko hoće da vidi, on će vidi neke fragmente i nešto pomalo. Ne može da vidi koliko ti stvarno imaš Bitcoina. Druga stvar, šta su napravili Lightning Network? Znači, Lightning Network, ja tebi kad pošaljem novac preko Lightning Networka, instant je slanje, ali je private isto. Znači, ne vidi se, znači ti možeš teoretski da vidiš koji je node stoji iza toga, ali opet ne znaš ni koje, ni gde se nalazi i šta ti imaš, što je najbitnije. Znači, u principu, to nije stvar da ti želiš nešto da kriješ, nego jednostavno, zašto bi sad svako video koliko Rade Rakočević ili Dejan Milović ima bilo čega. Ja mislim da ta privatnost, da to treba da ima, to se zove second layer privatnost. Znači, šta to znači? First layer je transakcija na blockchain, one su javne. A second layer je ti sa tvog blockchaina pošalješ Bitcoin na Lightning Network, napraviš transakciju u Lightning Networku, ali one se ne vide na blockchain. Znači, jer ti sada, na primjer, kada se pojavi, ja tebi pošaljem, pa ti ga prebaciš na svoj blockchain, u principu se vide samo transakcije između tebe i tvog Lightning Network providera. A u principu sve Lightning Network transakcije su privatne. Tako da, to je neka... Premošćavanje nekog, tog problema. To ne želi da se zezda second layer, postoji Monero, koji Monero ti je naj privatnija kriptovaluta. U principu, kad ovi svi kažu Monero se, Bitcoin se koristi za ilegalne stvari na tržištu, bla, bla, bla. Ne, Monero se koristi. Misle na Monero. Monero misle. Znači, jer Bitcoin se sve vidi, lako možeš da otkriješ ko stoji za Bitcoin. Monero ima taj neki ring signature njega, i ne možeš da vidiš niko koliko ima Monera, ni koja je transakcija bila, ni kome će ništa. Čak IRS ovde, poreska ova američka, dala je veliku nagradu ko krekuje, ko uhakuje Monero, međutim to teško ide. Koji bi, da, nevezano da nešto preporučuješ, a koje su, da kažem još, da kažem, kriptovalute od tih koji si izdvojio pet, da kažem, ajde, pored ove tri što smisla. Pa imaju smisla, znači rekao sam Ethereum, i sada, pričamo sada o novcu kao novcu, jedine dve koje je Bitcoin i Monero. Ja Monero nemam, ne treba mi, Bitcoin imam i objašnjam kako gledam da bi bude privatan, da se zna samo ja da znam koliko ga ja imam. Što se tiče Monera, nemam ga, ali mislim da je cela ta priča iza njega da je pozitivna. Ljudi gledaju samo lošu stranu, gledaju da samo šta se koristi za neke ilegalne stvari. Po principu i cash se koristi za ilegalne stvari. Nije valuta kriva, nego su krivi ljudi. Jel' tako? Znači, ja mislim da je ta sloboda koju imaš i privatnost koju imaš je tvoja, a tvoj izbor kako ćeš da koristiš. Znači, ti možeš da nikad
ne uradiš ništa ilegalno i to je tvoj izbor, je li tako? Znači, to ne znači ti sad ako imaš Monero da će ti da po defaultu da, da radiš neke ilegalne stvari. Jednostavno želiš privatnost, ne želiš da iko zna koliko šta čega imaš i to je to. A koji su znači, ovi drugi? Ima, ima još nekoliko koji su sliči sad, na primjer, ima taj Zcash koji je poznat kao za privatnost. Međutim, on nije. Ti kod Zcash-a imaš da odrediš hoće li da bude privatan ili nije. U principu, lako se otkrije ko što i za čega. Sama transakcija možda bude ovaj, privatna, ali, ali nije tako. Znači, on ima neke snork, mislim se zove, signatures, ovaj, i, i privatan je, ali mislim da, da, je, da, je, da je Monero bolji. Znači, Dash ima koji je on, kod njega možeš da odrediš da li, da li ne, a kod Zcash, Zcash je čini mi se po defaultu ovaj, privatan, ali kažem, ne koristim te kriptovalute, informisan sam o njima, ne, da, da. Ne trebaju mi, da. I imaš, na primjer, sad ajde, Bitcoin Cash koji je, ne znam, jedan, jedan taj Roger Ver, jedan od, od likova koji je među prvim Bitcoin investitorima bio, međutim, poneke ljudi pomisle da su previše moćni u nekom svetu, on je pokušao da ocepi ceo, ceo ovaj Bitcoin, napravio Bitcoin Cash, nije se slagao sa... Jer šta ja volim kod ove sadašnje Bitcoina? Vrlo je konzervativan, teško se menja. Kao što vidiš, moje investiranje je konzervativan. I, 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 i ova sadašnja struktura developera oko Bitcoina, koja je decentralizowana po celom svetu, oni dok nešto nije full provereno, oni ne rade upgrade. A ove, zašto? Zato što nose veliku odgovornost, mnogo para stoji iza svega toga da, da bi neko se igrao i sa nekim neproverenim stvarima nešto radio. A, a, a ove manje mogu to da rade. I oni su pokušali da, da, da ocepe, nisu uspeli, sad ta Bitcoin Cash ovaj, slična je Bitcoinu, maltene ima jako slične stvari, samo im je veći, veći veličina bloka, kao teoretski bi mogli više transakcija da, ovaj, međutim, ja ne mislim da, da oni imaju neku, neku budućnost. U principu ima 3-4 te platforme koje mogu da imaju budućnost, kao što je Cardano, taj jedan od investitora u Cardano, ovaj Charles Hoskinson, on je jedan od osnivača Ethereuma i onda u Ethereumu se, se nekoliko njih sporečkali oko dalje, o dalje razvoja Ethereuma i onda je Vitalik Buterin otišao na jednu stranu, Gavin Anderson, koji je bio jedan od developera u Ethereumu i osnivača i otišao na drugu osnovu, je Polkadot ovaj, kriptovalutu, a ovaj Charles Hoskinson je osnovao ovaj Cardano. I u principu vi sad imate i Polkadot i Cardano koji su dobra rešenja, gde su naprednije u ovom momentu od Ethereuma, ali opet, to je sad cela priča. Ethereum ima veliku odgovornost prema mnogo investitora koji su tu dali svoje pare, napravili neke aplikacije i nije lako da prebace sada sa proof of work na proof of stake. Koja je razlika da objasnim proof of work and stake? Proof of work, ti verifikuješ transakcije mašinama koje su, znači, dali procesori, dali grafičke kartice, koje rešavaju taj algoritam, sad zavisi Bitcoin je SHA-256 je taj kriptografski ovaj problem koji oni rešavaju i onda kad god ga reše, kad se izmajnuje, to se zove mining, jedan blok, ne znam, nagrada je tolika, sad Bitcoin svaki 4 godine ima manju nagradu, ali u principu kompjuteri, mašine rade validaciju svega. Proof of stake je sami tokeni, znači mašine tu nisu bitne, one su bitne samo da kompjuter radi, ali u principu koliko stejkuješ u odnosu na to koliko imaš tokena, ti imaš uticaj na mreži. I to je bilo da jedna od glavnih ovaj primjedbi da sad oni koji su sad tu zauzeli pozicije, oni sad i dalje će biti bogatiji. Tako je, upravo to. Tako da to je problem sad sa proof of stake-om. Kako napraviti, sada, na primjer, Cardano je limitirao da, ne znam, u jednom mining poolu ne može da bude više od, ne znam, ovoliko tokena, ali jedan čovjek može otvoriti 100 mining poolova. I on opet ima veliki ovaj udeo na mreži i odlučivanje. Tako da sve to, imaš trade-off za sve. Znači, ako želiš da imaš veći output i da više transakcija prolazi, moraš nešto da ovaj, dozvoliš. Zato je Bitcoin to što je. Znači, jer ljudi, pogotovo ima puno prevaranata i jako naivni ljudi ono čuju negde na televiziji, zaradi ovoliko, onoliko,
radili su, prvo, evo i to je onako jedan mit. Ja verujem da kao što sam ja se zeznuo za Teslu, a jesam, kada sam je prodao vrlo rano, možeš zamisliš koliko ljudi se zeznulo za Bitcoin koji ga je kupilo po dolar. I sada samo najveći vernici, ako mogu tako da nazovem, u Bitcoin su zadržali od tog dolara do sada do 20.000 dolara. To je jer oni koji su zaboravili da ga imaju negdje, pa su ga srećom pronašli. Tako je. Prirodi da to tako. Dakle, upravo, u ljudskoj prirodi. Znači, jer ako ti nešto kupiš dolar i to skoči 100 puta na 100 dolara, to je ono, menja život verovatno u nekim količinama novca. A i teško je da je neko sada sačekao i ne znam i 1000 i 10.000 i 60.000. Tako da znači verujem da ovaj opet kažem ja isto nisam sačekao. To je ono što sam ti ja govorio, prodaj, ako zaradiš, prodaj trećinu, prodaj pola, ne moraš sve odjednom, znači to je jeste, to možda da jedno... Jeste. Ali kažem, nešto sam ostavio, ali imao sam više, pa sam prodavao i naravno zaradio sam i dosta, znaš kako, nije mi ni žao, jer sam ja dosta drugara, kao što si i ti uveo u Bitcoin, tako što sam i davao i prodavao, znači samo da ljudi shvate ko je vrednost toga i šta je vrednost toga. Jer kažem, ja se najviše kad čujem ono, Bitcoin nema vrednost, šta stoji iza toga? Pa, znači, objasnio sam šta stoji iza toga. Ovaj, i mislim da to ima vrednost, jer ne postoji stvar koju država ne može da cenzuriše. Pričamo finansijski, ne postoji. Ti sada, ako hoće, evo sada, Amerika je zabranila Rusiji da plati dug. Da. Ratu. Znači, oni para imaju, oni ti kažu, ne može. Pa čekaj, kako ne može? I onda Rusija ispada da bankrotira time što im neko nije dao da plati ratu za kredit. Pa mislim, to... nisam čuo do sada, znači, ali vidim, to je originalno. Evo, stvarno nisam čuo do sada, ali to se desilo. To se desilo. I sada kad pogledate to Bitcoinom, to ne može se desiti. Znači, ja ti pošaljem Bitcoin, platio sam ti, to ne može niko da spreči. Ti moraš da primiš pare. Tako je. I meni je to vrednost Bitcoina. To je najveća vrednost. I time što nema niko iza njega da se posvađa, da se skloni, da ovo, da ono, to su bukvalno developeri po ovaj, isto tako je, zato i Monero ova ima vrednost. Nema ko stojima iza Monera. Ne znam, bilo je njih par koji su bili kao likovi koji su eksponirani, bio taj neki Ricardo Spanji se zove, pa su ga uhapsili za neke stvari i to, međutim, to uopšte nije naštetilo mreži, ona i dalje radi i tu je. Tako da, ali u principu tih par kriptovaluta kao što je Cardano, kao što je možda taj Tron koga svi ni podaštavaju zato što kopira sve, pa zašto da ne kopira? Znači sada Tron je iskopirao od mnogo kriptovaluta šta mu se sviđalo, napravio jednu dobru koja radi i čovjek, taj Justin Sun koji stoji iza toga, on ima para. On je jedan od najbogatijih ljudi na svetu ispod 30 godina. I znači imate čoveka koji ima dosta para da uloži u to i želja mu je da to uspe. Da, naravno, kineska logika uvijek bila ako se neko sviđa kopira, ali to ne treba bude kineska logika, to treba da bude i naša logika. I jasno, da vidim nešto šta mi se sviđa, pa naravno ću da uzmem. Šta sad ako ja vidim da nešto što radi dobro, ja kao neću da radim što je to rade to. Ne, treba da naučiš od ljudi. E, to rade Kinezi, zato su Kinezi uspešni u mnogo segmenata života. Reci mi neki, koliko je sad otprilike, ajde opet, procentualno tvoje imovine, teško je pitanje, je u kripto? Čisto zbog eto neke percepcije, 5%, 3%, otprilike, nije, pretpostavljam da nije mnogo. 10? O, pa da vidiš. Ovamo konzervativan, a ovamo si... Gledam ga kao trading fond. Znači, identično, 10-10. Znači, tako je priča. A, sjajno, znači da imaš ti podjednako kripto, podjednako taj trading i ovome je ti ono što ti je i pored ovih drugih investicija koje imaš u Srbiji i nekretnine i to. Da, jer to je, na primjer, ako sada čunamo, ukupno da, znači ja imam 90% u odnosu na 10% trading i ne znam, 90% onaj retirement portfolio. Da, znači, u principu, ako ćemo da gledamo, ja sam mislio u odnosu na akcije koje imam, a sako gledamo i kripto, znači realno je 80-20-20. 80-10-10.
Pa to ako je da gledamo neki... total, ako računam i kripto zajedno sa njim. Jeste. I to je ono što ti kažeš, taj konstantni compounding moment gdje opet dodaješ u ono što je sigurnije, stabilnije, a ovamo imaš mogućnosti da si stalno i prisutan i pratiš i ono što si ti rekao, što ja vjerujem da je u stvari tvoja jedna od glavnih možda stvari koje su učinile tebe toliko uspješnim, to je, rekao, stara doznalost. Ti si uvijek ovaj, spreman da istražuješ, da ideš dalje, da rizikuješ. To je jedna sjajna, da čitaš, znam da čitaš od uvijek. Ne bi htio da preskočim. Rekao sam zašto mi ove NFT sadašnji nemaju smisla. Znači, u principu, to mi je bilo zanimljivo, da. Evo, šta je NFT? Znači, ono što sam ti rekao, znači, da može da se tokenizuje nafta, zlato, šta god. E, tako su oni tokenizovali slike. Znači, međutim, da se tokenizuju umetnička dela prava, to bi, zato NFT treba da ima smisla. Sad, na primjer, ti hoćeš da kupiš neku sliku koja je, ne znam, vlasništvo, ne znam koga i koja stoji u muzeju. Znači, jako je težak proces to da uradiš. A ovako, ako je ta slika vezana za token i taj vlasnik ko će raditi da proda, slika se i dalje ne mrda, ti, umjesto da kupuješ neke papire, dokumenta, ovo ono, ti kupuješ token, a to je već sve zavedeno kako se tokenizuju stvari. Pa znači, što kažeš, ne mora da bude milion tokena, možda i bude 10. I opet je 10 bolje od jedan, imaće više ljudi. Naravno, sad lupam. Napravi se tokenizacija senzala. I ti sad kažeš umjesto, ne znam, ima akcija, ne znam, ukupna, ne znam, senzal ima, na primjer, 1000 akcija. Ti napraviš 1000 tokena da svaki token predstavlja jednu akciju i ti možeš da prodaš ljudima tokene, a da naravno taj token nosi, to se sve zavede kod notara ili kod god, da šta token jedan nosi. Znači da se zna da taj token nosi, ne znam, 1000, znači 0,1% senzala. Znači sve što senzal zaradi, 0,1% ide jednom vlasniku tokena. E, tako možeš da uradiš za sve. Bukvalno za šta god ti padne na pamet. E, a šta su oni sad uradili? Napravim ja neku bezveznu slikicu na internetu, tokenizujem je i prodam je kao onaj Bored Apes i one gluposti i prodaju po milijone dolara te stvari. Znači, to nema umetničko delo nikakvu vrednost, to je kompjuterska animacija napravljena i neko to prodaje. I u principu, dosta prevara je bilo na koji način. Znači, ja imam, na primjer, dva Ethereum naloga, mogu da ih imam 10. Ljudi imaju 10. Ja prodajem jedan drugom i dignem cijenu i onda dođe, na primjer, kad neko dođe da ga kupi, on pogleda istoriju i kaže, vidi bre, ovo 10 ljudi kupilo, platilo po ne znam koliko, a u stvari su oni samo podigli cijenu sami sebi i digli gore. I kaže, meni ti NFT, te slikice koje često nemaju smisla, meni to nema smisla. Ali objašnjam šta bi NFT mogao, na primjer, šta je uradio, evo, NFT možda predstavlja bondove. Čak je Racing banka, Santander, Racing, ja, fudbalski klub, Santander, bio asocijacija, Santander banka je napravila, izdala je bondove na Ethereum. I ti sad imaš, bukvalno ovo što sam ti rekao, ti imaš bond, kupiš bond te banke, praktično si nju kreditirao i zna se tačno šta jedan bond nosi i šta taj token nosi. I onda lakše se trguje. Ti sada kad pogledaš kripto, tržište je od 0.24. A evo, ja sam sada 12 sati kod mene u podne, u jedan u podne se zatvara berza. I ovde, u San Francisco. I ti praktično nemaš trgovinu popodne. A kripto bi se trguje non stop. Tako da, kad bi se tokenizovale stvari, sigurno bi trading se povećao za neke druge oblasti. Da. I ja tu vidim vrednost tokenizacije i NFT-a. Kad si pomenuo, da kažem, ove slike koje idu kroz NFT, danas sam dobio album sa sličicama Katar 2022. Ali sličice nisu uspio nigdje da nađem i našao sam na internetu da se već prodaju sa 60%. Ako hoćeš da kupiš, moraš 60% više da platiš, tako da to je to tržište. Ne, ali vidi, čak na primjer, tokenizovan album ima smisla. Znači, jer pazi, šta je NFT? Non-fungible token. Tako. I on predstavlja jednu sličicu jednog albuma. Tako. I to, na primjer, tokenizacija onih trading cards će sigurno biti. Znaš što su trading cards? Znam, collectibles, to je meni tako mnogo zanimljivo i mislim je da je to što ti kažeš, NBA već radi, NFL to radi. Da su te... I tu Ethereum ima, ali ove sad, kada ti nacrtaš, da. Neke bezvezne slikice, tokenizuješ, izdaš kao NFT kolekciju, ono, dete se igralo. I sad sebi podigneš cijenu i onda... I onda...
blokirao se. Zablokirao se. Evo, sad te vidim. Da, da. E, izvini malo se, da. Pa to je što kažeš, sam sebi praviš promet. Jeste, upravo to. Kažem, ljudi su ti koji varaju, a ne tehnologija. Tehnologija iza kripta je super, a ljudi izmišljaju razne prevare. Kao i u životu van kripta. Znači, da, samo je. Od ljudi do ljudi. Slažem se. Deki, hvala puno na vremenu i želim ti da se još odmoriš malo pred početak sezone, da uživaš i da bude jednako uspješna i da još jednu titulu staviš. Promenili smo dosta igrača, 6 je drugih igrača u odnosu na prošlu godinu. Bićemo dobri sada, da li dovoljno dobri da osvojimo titulu, to ćemo znati kako krene sezona, jer kad dođe nov tim treba vremena da se uigramo, ali verujem da ćemo raditi dobar posao. Hvala mnogo, sve najbolje i čujemo se uskoro. Budi, pozdrav, čujemo se, bilo mi zadovoljstvo. Ćao. Ćao.